nisam očekivala kamere, zašto mi je ovo pritom je, ovo ne postoji više na YouTube. Kako ti imaš ovo? Slonoxy Pictures. Ćao, Sara. Ćao. Krenuli smo. Dobrodošla napokon. Nakon nedelja, meseci, godina, decenija. Ali bukvalno. Hvala puno na pozivu. Ja sam fan number one ove emisije. Ja da sam čekala da kreneš sa tim, tako da mi je čast što sam ovde sa tobom danas. Da vidimo šta su imali da kažu. Sara. Sara. Pričaš sa slikom. Osoba iza nas zanima nikog. Ovo je krenuo attitude. Nisam slušala Saruju, ali sam počela da je slušam kad je izašla bez sna. Zapravo nikad nisam gledala ove snove. Nije me slušala, sad da, vidiš, pobjeda. Da, i ovo je onaj period kad je imala baš kratku kosu. Mnogo je dobro stoji. Mislim, Sari se dobro stoji. Hvala. Da, imala sam tada kratku kosu, zapravo ne zato što sam toliko želela, nego zato što je bio toliko dug period da sam ja menjala frizure, da sam zaista napravila potpuni haos sa svojom kosom. Mnogo mi sviđa spot, samo ne znam kako povezam s pesmom. Kaže, sviđa mu se pesma, ali ne zna kako je spot povezan sa istom. Slušaj, dete. Let me tell you something. Jako mi je bitan vizualni identitet i s obzirom na to da do sada nisam imala albume, gledala sam da svaki single ima određeni koncept. Žela sam tamniju estetiku sa jasnom porukom, sa akcentom na tekstu, tako da otud ideja za ovako nešto. Zbunjena sam što je on zbunjen. I mislim da je njoj lično nekako. Mislim, čini mi se da je baš htjela se da kače u pravu, jeste najličnija. Jako mi se sviđa njeni pokret i ona baš ono ima osjećaj za muziku. Ovu pesmu sam prvi put čula kada su Sara i Dunja bile u Beču. Jao Beč. Svakako, jedan od najupečatljivijih Dunjinih vlogova. Mnogo smeha i mnogo muzike. Dobra pesma, onako tekst ostaje baš dobro u glavi. Nikad nisam čula ružan komentar o njoj, čak ni od mlađih nije stavila. Nisam dobro čula, nikad nije čula ružan komentar o meni. Žela bih da sam ti. Dobra. Dobra. Ove scene u Kadi su snimljene. Da, inače te scene u Kadi su isto snimljene u ovoj fabrici koja može malo bolje da se vidi u određenim kadrovima i bez preterivanja u toj napuštenoj fabrici je mislim bilo -15 i ta voda nikako nije mogla da se zagreje, tako da sam ja ležala tako, snimala svoj spot. Usad je samo Sarajeva. Nisam očekivala kamere, zašto mi je ovo pritom je, ovo ne postoji više na YouTube. Kako ti imaš ovo? Kako postoji na YouTube? Nekoga je postao. Sad sam se preznojela, ali ajde. Šta? Ne treba se sramiti prošlosti, jel' tako? Da se s ovom frizurom. Ja mislila sam u tom trenutku da ovaj styling gori. Šta je ovo? Ovo nikad nisam videla. Ja sećam svoj klipa. Oh my god. Just stop for a minute, smile. On je zbunjen. Ona je dete. Ona je dete. Ona je bila dete. Kao rodila sam se ovako velika. Čekaj. Jao, čekaj, pretoplo mi odjednom. Imam lagani transfer blama, ali... Dobro, vežbala sam, nema šta. Kačica. Inače, ne slušam stranu muziku, ali ovo bih mogla da slušam kada ona peva. Veliki kompliment. Kaže, ne slušam stranu muziku, ali bi mogla ovo da sluša. Hvala, Jovana. Ja, to je ona faza kada je bila ona u fazonu ne idem nigde bez crvenog karmina i da se desi apokalipsa, ona bi paket crvenih karmina ponala. Vidiš koliko je ljudima to ostalo upečatljivo, iako u poslednje vreme manje stavljam crveni karmin, to im je bukvalno najupečatljiviji detalj još od samog početka, a možda zato što tad zaista nisam skidala crveni karmin. Od uvek sam najviše voljela da naglasim usne. Crveni karmin definitivno najženstveniji, najsenzualniji detalj, otud i tolika ljubav prema njemu. Samo što sam shvatila u nekom trenutku da ne ide baš za svake prilike, jer samo što ga nisam stavljala dok sam u teretani. Ali si znala da je ona nekada bila youtuberka? Ne, stvarno. Vidiš, ja sam donekle bila youtuberka, nikad nisam gledala to na taj način. Vidiš? Nekada, na primer, u tvoje vreme ili nemam pojma, ja nije postao YouTube i ti nisi ni mogao da kačeš cover. A sad ti okačeš cover... U tvoje vreme sam ja dobro čula. Mogu da te nađu. U tvoje vreme? Ja sam ostao šokiran ovde. Sedao sam na ovo mesto i kao, ajde izađi. Izađi. Sad odmah. U tvoje vreme, pa mi smo tu negde sa godinama. Ali love it. Ogromna razlika u imidžu. Ovo je Prvi glas Srbije za mene. Sećam se da žiri baš i nešto nisu zgotivili tad kad je prvi put došao na... Nisu toliko baš nešto bili jako duševljeni da to sećam. Iskreno da sam Prvi glas Srbije gledala samo zbog Vlade Georgijeva. Čekaj pa re... Aha, dobro. Prvo je gledala Prvi glas zbog Georgijeva, a onda je zavoljala Mir. Dobro. I oco, oprošteno ti je. Dobro, čekaj. Da čujem dalje. Inače, ubiću te zbog ovoga. Prvo je zvučala, na primjer, tu se nije nikako izdvajala, opet kažem, meni se svidilo onog momenta kada je našla taj svoj stil i baš mi se sviđa i baš sad volim da je slušam. Vidim da je Mila vrlo onako direktna, iskrena, surova, to mi se sviđa, sve ona to lepo videla, rekla. Ja, ova audicija bukvalno kao da je prošao život. Svakako da je to izmontirano dramatičnije nego što jeste. Nije bilo toliko neprijatno. Zapravo su, svaki član žirija je bio vrlo prijatan i fin, a sada kada čujem ovu audiciju posle koliko godina, 8 godina, drago mi što postoji razlika. Opa. Moja miljena. Kako na lepo ovom spotu, ja nemam. Ovo je spot, nisam sviđa, ovo je pesma onako. Čekaj, pa ne mogu nikad da udovoljim. Kako se zove dečkić u sivoj majici? Ovo je test za tebe, svašta se nešto promenilo od augusta do... Luka. Luka je za prošlu pesmu rekao da mu se sviđa pesma, ali da mu se ne sviđa spot. A samo se izgleda da sviđa spot, ali mu se ne sviđa pesma. Damn it. Ne možeš, to se ti generacija ceta, to ne možeš ništa da im udovoljiš. Ne možeš uopšte da im udovoljiš, da. Nadam se da za Mili rekla da mu se sviđa, vidjet ćemo. Ovo je definitivno najbolji spot. Savršeno je to što je obukla. Ona je trenutno na vrhu neke karijere. Ja inače ne slušam ovo, ali mi se jako sviđa. Mama mi je rekla da je to jedna od normalnijih pesmi koju sam pustila. Jedna od normalnijih pesama koju je pustila, obožavam. Živele mame. Lezi, Sara, na taj 100. Lezi. Na taj 100. Kad sam ja ovo videla na YouTube, meni je bilo dobro. Ja sam odmah sela gitara, akordi, ovo snijem za YouTube. Čula sam kaver od Kaćice, opasan kaver, možda i najbolje za Bez sna. Učinila ga je totalno svojim i tu pesmu je učinila svojim, i to je poenta kavera. Iskreno, prva asocijacija na ovu pesmu mi je Baka Prase. Ponadala sam se da će se jedan klip provući bez Bake Prase, ali vidiš šta ti je život. Meni se ovo stvarno sviđa, ali pomalo mi je dosadno. Više mi se sviđaju neke njene pesme poput Mili ili tako nešto. Jel ovo uvertira za Mili? Idemo! Mili. Znam da je Mili. Ovo je slatka kaća ubiđu. Počinje bilo javljiv što je naočarima. te brze naočare koja sad praktikuje na svakom nastupu. Hvala što si primetila da na svakom nastupu imam brze naočare. Kao što rekoh, volim da svaki single ima koncept, neki vizualni identitet i da prosto i svi nastupi isprate. Jedna frizorica sa ovim prepićima, ja bi lateks na njoj. Da, još jedna frizura koja je jako lijepo stoji. Sve pohvale za to koje je oblačaju. Ovo mi je već omiljeno ispod. Preneću Vladislavi. Ne radi puno ništa, ali dobro je mesto da snima sa ovim svetlima. Ne radi puno ništa. Generalni opis onoga čima se bavim je, mislim, u očima mnogih. Ne radiš mnogo toga. Šta? Šta tu pevaš? Obučiš se. Malo to džuskaš. Izbaciš. I njena energija mi je nevjerovatna i njen crveni karmin ovde pomalo pali. Pali crveni karmin. Smo se navikli na to kod nje. Ovo je bi ponovo. Svi komentari na pesmi su... Ja, ne procenjujem. Šta je to Sara rekla? Oboje bi ponovo. Čisto da ne bude zabune. Ali uživo, to je fenomenalno. Ja sam se stvarno oduševila. Kako je na Exitu otpevala uživo. Iju. Zaledio sam se. Da, ovo je najbolje pesma do sada, iskreno. Da, na Exitu sam prvi put pevala Mili Mili. Baš sam imala veliku tremu jer sam dan pre Exita izbacila pesmu i nisam zaista znala kakve me reakcije očekuju, ali videla sam tačno da su neki čuli, da su već čuskali kao yeah, we know Mili Mili. Ali mislim da ih je poneo taj ritam i fazon 90-ih. Mislim da je baš falio. Ili bilo do nečeg drugog na festivalu. Definitivno pesma 2019. Opa, pesma 2019. Hvala. Ajmo da. Završila se pesma. Hvala ti što si mi dopustio da reagujem na nju. That's so cute. Baš su slatki. Hvala svima. Baš ste divni. E, to je kraj. Nemojte da zaboravite da kliknete subscribe na kanalu Slonoxy Pictures.